ljudi odvajaju ono online i offline, taj virtualni svet, zato što kaže nema ih. Ovde nismo kontrolisani, pa je ovde sloboda. Nije tačno. Apsolutno niste kontrolisani u meri u kojoj mislite da ste kontrolisani kada izađete ovde, ali ste kontrolabilni. Vrlo lako je izvršiti superviziju i nadzor dodatno. Tako je, znači vaši tragovi se vrlo lako pokupe, gde ste sve bili i šta ste radili, naravno uz nalog suda za tako nešto. Trebaju da se uvedu konkretno oni mehanizmi koji imaju druge zemlje, da bi se to tržište proširilo. Internet tržište, internet poslovanje proširio. Problem, postoje direktive Evropske unije, postoje odlični primjeri u inostranstvu, to samo treba prepisati. Znači, samo treba prepisati, ništa drugo.